Za Dušicu ili-ili rubrika, pošto si stavila grudi, pričala si. Sad ćemo da vidimo kako ti ocenjuješ one dame koje su pričale o tome da su izvršile tu estetsku... A, dobro. Da li ocenjem dame ili grudi? Upgradaciju. Pa, kako, koje su to koja je uradila najbolje? Ovo su naši predlozi, ti biraš. Da. Teodora ili Luna? Isti doktor. Evo. Pa zašto Boki isti doktor? Po čemu? Pa iste grudi, to si to htio da pitaš. Okej, ne znam možda li su iste. Pa vrate, jes. Ne, Lula je bliže pa ti se čini, ne, možda su iste. Malo je veći izrez. Pa niko. Pa izabere evo sad posle od prilike, ajde. Isti doktor, drugi kreator. Luna. Okej, ostaje Luna, Luna ili... Katarina Grujić. Kaća Grujić. Okej. Da ne kažemo Grudić, ko što stalno kažem, da ne ispadne se ponavlja. Nataša Bekvalac ili Katarina? Kako se te, znaš, ocenjuješ? Mislim, otprve ocenjuješ Grudi. Pa znaš kako nam muškarcima kapiraš ceo život ovako? Pa vidi kad je savršeno jedno i drugo. Pa dobro. Šta bi ti, čemu više težiš? Ajde da kažemo, tako? Mislim, kad si ti stavljala, kažeš daj mi ovo. Ne, meni je ovaj... Milivojević sam rekao kako. Treba, ja sam rekla važno. Donut iz Nemačke i odmah stavio. Odmah. Čekaj, šta smo rekli, Nataša ili Kaća? Nataša ili Kaća? Ali Kaća. Dobro, Kaća. Idemo dalje, Kaća ili Ana Korać? Kaća. Dobro, Kaća. Mi će zbog Crvene zvezde sad naš kao samo Kaća. Da, svašta, okej. Dara Bubamara. Kaća. I to je to, Kaća Grujić. Tako da, evo, jedan aplauz za nju i Dušice, znači, to se tebi sviđa, to ti je lepo. Pa jeste, čak sam sa ovaj Kaćom i pričala neposredno pre nego što sam i ja otišla na operaciju, tako da, Kaća. Da, Kaća ti je dala sliku. Dala ti je onaj... Šablon. Šablon, da. Blagoslov. Ovako, da, blagoslov.